Dobrodošli na moj kanal. Danas pravim zdrave, preukusne energetske kuglice koje su gotove za čas, a ne sadrže dodate šećere niti industrijske dodatke. Za ovaj recept nam je potrebno 200 g svežih urmi, 200 g suvih smokvi, 200 g suvih kajsija i 200 g mlevenih lešnika. Krećem sa pripremom. Prvo seckam lešnike, koji su važni za blistavu kožu i vitalnost organizma. Ovoj poslastici daju bogat, orašast ukus koji svi volimo. Zatim seckam suve kajsije. One su bogate vitaminom A i gvožđem, što ih čini idealnim za prirodno podizanje energije kada osetite popodnevni pad koncentracije. Slede suve smokve. One su fantastičan izvor minerala, naročito kalcijuma i magnezijuma, koji su nam neophodni za dobru energiju i unutrašnji balans. I na kraju, sveže urme. One su tu da zamene svaki veštački šećer. Pored toga što su preukusne, urme su bogate vlaknima koje su nam veoma važna za naš metabolizam. Mali savet, ako je voće veoma lepljivo, nemojte preopteretiti svoj blender. Slobodno ih meljite u više navrata u manjim količinama. Tako ćete dobiti ujednačenu i finu teksturu bez mučenja aparata. Sada sve ove sastojke prebacujem u jednu veću činiju. Rukom ću ih lagano umesiti da dobijem kompletnu mirisnu masu. Vidite kako se ovi prirodni sastojci savršeno povezuju bez grama dodatih ulja, sirupa ili veštačkih veziva. Priroda je zaista uradila sav posao za nas. Dobila sam smesu koja je istovremeno i elastična i čvrsta. Sada oblikujem kuglice. Ova veličina je idealna za jedan zalogaj zdravlja. Ove kuglice su savršene za užinu na poslu, za decu u školi ili kao brz oporavak nakon treninga. Možete ih uvaljati u mleveni lešnik za hrskavost, a takođe možete i u otopljenu crnu čokoladu sa visokim procentom kakaa. Nadam se da ćete isprobati ovaj recept i uživati u svakom zalogaju. Ako vam se dopao ovaj video i želite još ideja za zdravu ishranu i prirodne namirnice, obavezno lajkujte video i pretplatite se na moj kanal. Hvala vam na poverenju, budite mi zdravi i vidimo se u sledećem videu. Veliki pozdrav!